gledanjem ovog videa obavezno dođete na Trovo da igramo Roblox zajedno. Takođe, ukoliko niste deo moje Roblox grupe, obavezno se pridružite, link je dole u opisu. I obavezno me zapratite na Instagramu. A sada se bacamo na ovaj video. Danas je jedan specijalan dan. Dan kada sam spremila osvetu za Ultrasa. Ono je bilo nečuveno. On se doselio pored mene, a ja sam kupila novu kuću samo da bih pobegla od njega. Vreme je za drastičnu osvetu. Neće ovo ostati tako. Otiraću Ultrasa od mene na bilo kakav način. I ovo zahteva drastične mere. Pa hajde da krenemo, da vidimo šta sam ja to smislila. Tako da, danas sam skupila ceo grad Brookhavena koji će prekovati Ultrasa na 24 sata. Kao što vidite, ovo su svi stanovnici Brookhavena i ja sam ih okupila kako bi isterali Ultrasa iz ovog grada zauvek. Ljudi, da li ste spremni da prekujemo Ultrasa? Jeste, jeste, da, da, to je to, vidim da ste spremni. Ko je spreman, neka krene da skače! To je to što nam treba, jedva čekam da Ultras poludi. Ovdje ima autobus, ulazite svi u autobus, vreme da krenemo kod Ultrasa kući. Ja jedva čekam, znam da će poludeti, ovo će biti najbolja stvar koju sam uradila u svom životu, tako sam uzbuđena. I krećemo! Ultras jednostavno nije mogao shvatiti da ja njega mrzim, da ga ne mogu podneti ne gledati svojim očima, nisam mu mogla oprostiti prevaru, to je jednostavno bilo previše. Danima sam smišljala kakvu osvetu mogu uraditi i iskreno želela sam odustati i samo se preseliti negde, ali jednostavno Ultras je prevršio svaku meru i shvatila sam da je drastična osveta jedino što on zaslužuje. Svima sam rekla da dođe svojim automobilima ovde i da krene do trube. Jao, kako će se Ultras... Da, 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 gledajte mi ovo. Ultras se! Kako vam se sviđaju moji novi drugari? Da, da, gledajte mi vidi šta je ovo. Nemam policije u ovom gradu, nemam policije za tebe. Ti si jedina osoba za koju se treba zvati policija. Kakvi nasilici, ha, ha, ha. Kola, bežimo odavde, nismo... Haha, upravo tako! A
biti ne njegovi gosti, nego ćemo živeti ovde, jer mi to zaslužujemo. Kupat ćemo se u ovom lepom bazenu, roštiljat ćemo i uživat ćemo u ovom džakuziju, kako će samo biti predobro. A Ultras neće imati 2% privatnosti. Zašto neće imati privatnosti? Zašto sam smislila ovaj prank? Baš tako, kao što i vi mislite. Ultras je mene stalkovao, nije mi dao 2% privatnosti i sada ni on neće nikad imati svoju privatnost. Pa hajde da vidimo kako je to biti u mojoj koži. Hajde da nađemo ovog Ultrasa. Zašto Ultras Place plače? Pa šta je ovo? Pa to je osveta. Da li... Kakva osveta? Osveta za to što si ti meni radio. Šta je ovo? Radim sve stvari koje si ti meni radio. Šta ti radi u mojoj kući? Pa ja u tvoju kuću nisam ulazio. Šta je ovo? Ne lupaj gluposti. Bukvalno si bio najgori stalker. Molim. Da. I sada ćemo ti vratiti za ovo. Nema tebi mirnog spavanja, nema tebi mirnog večeranja. Moje dete i kupaju se, šta radite? Da, upravo tako. Tvoja kuća je i naša kuća i tako će biti od sada, samo da znaš. Zašto uradiš vašu place? Uzeti ti mi čak i bananu, ostaviti mi bananu. Nema banane, nema ništa za tebe. Ha, šta je ovo je ta devojka, vam krenuti neki dečko na vam kopu, pa šta radite? Da, Ultrase, da. Pomogu. Ljudi su u mom bazenu, pa ovo je nečuveno, pa ovo je nečuveno. Ovo je čuveno, mi uživamo ovde, tvoje kuće je fantastična. Ali nešto nedostaje, ovo naselje je jako prazno, ovom naselju nedostaju ljudi. A da, znate šta ćemo raditi? Svi ćete kupiti kuće u našem naselju, hajmo da kupimo kuće. Jedno čeka da imam sve ove moje jake prijatelje sa mnom. Oni će me podržati u svemu. Hajde da vidimo šta su ljudi ovde pa kako to? Jaoj! Pa kuće pored Ultrasove. Šta je ovo vašu place? Šta su ove kuće? Šta je ovo? Mislim da se te kuće zovu nećeš više imati privatnosti. Jedna kuća, dve, tri, četiri, šest. Da, ceo grad je pun, celo ovo naselje je puno, da. Ali ovo je moja kuća, ispred moje kuće je apsolutni haos. Dobro došao u svoj novi dom, Ultrase. Moj novi dom, šta je ovo? Prepuno je ljudi, automobila. Prepuno je, da, to je istina, ovo je tvoj novi grad. Privatnosti, odlazim odavde. Ne odlaziš ti, Ultrase, nigde. Ali znaš što ovde nedostaje? Šta nedostaje? Neki konj možda? Molim. Neki konj. Želao si mi uvaliti tvojeg mlađeg brata koji je napravio totalni haos koji sam ja morala počistiti. Njegov konj je kakio svuda po tvojoj kući. Našao si mi najgadniji posao. Pa vreme je da malo ovi konji kakije po tvojoj kući. Hajmo. Ne ulazite. Ajde ljudi, vreme je da konji kakije. Ajmo. Izađite napolje, vi životinje, šta radiš ovo boli? Jako fino, jako fino. Ultrase, uživali li Ultrase? Daj se konju, mam to reću, šta je ova? Da, upravo tako, Ultrase, plači. Imam konja na WC šoli. Imaš konja na WC šoli i ovo je tek početak ovog terora. Nema napolje, Ultrase, ovo je kraj. Prodaću kuću nekom, ja! Da, to upravo trebaš i uraditi, upravo tako! Pa niko ne ide napolje, haha, jao i kako sam samo smešan! Pa, hajde da vidimo, ko to špionira Ultrasa? Da li se to meni čini da ljudi špioniraju Ultrasa? Pa, hajde da vidimo šta to ljudi rade! Sve mirno, otišli su i konji i automobili i... Ultras misle da su svi otišli, ali on nije svestan jedne stvari. Šta je ovo sa moje kuće, neko me gleda dvogledom? Neko kad gleda dvogledom, da li je to moguće da neko gleda Ultrasa dvogledom? Ovo ljudi su na krovima, ove se sakri špirale. Hej, šta želiš ti od mene? Ultrase, da li znam šta je u pitanju, Ultrase? Šta radite, šta se dešava? Špioniramo te, Ultrase. Da, špioniramo te. Jedan je na drvetu, molim! Da, nikada više nećeš biti sam, svi ćemo te gledati! Ne, neće te... Kako je biti u mojoj koži? Poludit ću! Poludit ćeš! I ja sam isto trebala poluditi!
I poludela sam, zato sam uradila ovu stvar. Bežim ja odavde, bežim. Beži, ultrase. Hajde svi malo da zasmemo ultrasu. Hajde, zaslužio je to. Ha, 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 ha. Ultrase, ko je sada šaljivđija i ko je odlazim, sada pre... Odlazim, ko sada prekuje, a? Pustite me, dajte. Ultrase, ha, ha, da li je to neki kofer, pa... Da li ćeš pešice ići do... Ne, pustite me, halo, otvori mi vrata. Nema, to je naš autobus, Bruh Jevon je protiv tebe, Ultrase, svako je protiv tebe. Bežite. I smejemo ti se, zato što si to zaslužio. Ha, ha, ha. Hoću da idem, zašto? Ne ideš ti. Ovaj autobus. Ćao, Ultrase.